I pozdrav svima ljudi, moje ime je Luka, a danas jedem izmešanu hranu. Tako da lajkujte video i subscribe se na moj kanal i možemo odmah krenuti. Znači ovako, kao što možete da vidite, tu imamo bananu, tu imamo Oreo, kao što možete da vidite Oreo sa mlekom, tu imamo ovaj M&M's, M&M's, tu imamo Pringles-e i to je to, mislim, samo jedan sam uzao ovaj Pringles. Tako da, ljudi moji, uživajte u video. Inače, ljudi moji, samo hoću da kažem da mi je danas bio prvi dan u školi ovdje u Americi i bilo mi je super. Znači, odmah sam upoznao jednog drugara prvog dana, znači, zove se Kristijan, isto kao i ovaj Kristijan kog sam upoznao pre mjesec dana. Tako da sad imam dva druga koje se zovu Kristijan. Tako da, super, ljudi moji, to je to. I bilo mi je ekstra, evo sad snijem ovaj video u 15 do 10, inače ne znam da li ću ovaj video da editujem, ali ovaj video će kasno da izađe. Tako da, ljudi moji, evo tu je banana, idemo mi nju sad da oljuštimo, ovako. U stvari, čekaj, ovdje se isto ljušti, ali ja ću ovako, ovdje. Tako mi je onako nekako najprostije da oljuštim bananu. Znate, evo, to je, to vidite. Samo trenutak. Kad ja snijam video, mora nešto ovaj da zapne. U stvari, ništa mi nije zapelo, nego... U stvari, ajde, ja ću s ove strane da... Ovako ćemo. Samo trenutak. Evo ga. Oljuštio sam, vidite kako ja ljuštim bananu. Znači, banana je predobra. Znači, baš je ukusna, tako da... Eto, ovo ćemo kasnije da bacimo. E sad ćemo prvo da, samo ja ovo da pokupim. Uglavnom, ljudi moji, znači, prvo ćemo da probamo bananu. Znači, voće, voće, bananu ćemo pomešati sa slatkom, sa slatkim Oreom. Znači, Oreo je slatko. M&M's je slatko, a Pringles je jedini ovdje slan ukus. Znači, jedina slana grickalica, tako da vidjet ćemo, ovo je voće. Sad ćemo samo ovako malo, nećemo da grizemo, samo ćemo jedan ovako komad da uzmemo. I tako. Uglavnom, ljudi moji, prvo ćemo mi da uzmemo ovaj M&M's, pa onda... Oreo, pa onda Pringles, da vidite kakav će to biti ukus. Gledajte, znači, evo, sad ćemo to da zagrizemo. Ovo ne deluje tako loše. Znači, koji sam ja video, koju ideju sam ja smislio. Ovo je preukusno, ljudi moji, probajte ovo obavezno. Evo, sad ću žuti ovaj. Ovo kida. Sad imamo još jedan ovdje M&M's, ostao nam je. Inače, uzao sam tri komada. Ovo je plavi, tako da vidimo. Preukusno. Inače, ljudi moji, samo hoću da kažem da je danas 1. maj, tako da srećan svima 1. maj. Srećan dan. Nerada, rada, tako da, danas je bilo roštilja tamo u Srbiji, ali ovdje nije bilo. Znači, ljudi moji, tamo se nije radilo za 1. maj, a ovdje se radi za 1. maj, tako da, eto, ovdje u Americi, a tamo u Srbiji se nije radilo. Tako da, sad ćemo Oreo da pomešamo, gledajte. Da, ne znam da li da odvojimo Oreo ili ovako celi komad. Ma ide celi komad ćemo, šta nam fali u stvari, da vidimo da li može ovako. Gledajte ovo, kako izgleda, super. Sad ćemo mi ovo da zagrizamo i da vidimo kakav će nam biti ukus. Prijatno. Čekaj, u stvari najbolje da ja odvojim, pošto je ovo velik komad. Da, evo, odvojit ćemo. Uzet ćemo ovo sa mlekom, što ima mleka puno. Tako da idemo.
ovo kida. Oreo i banana, znači ja baš dugo nisam mešao hranu. Ima Boga mi jednu godinu i pol dana da ja nisam mešao hranu. I evo, vratio sam se ovome. Mislim, sad prvi put snimam video kako meša hranu. Zapalo mi za zube. Pojao sam celi Oreo. I za kraj ostao nam je Pringles. Tako da ajmo sad njega, da. Probamo malo banane i ja da zagrizem. Slano za kraj. Znači, ostavio sam Pringles za kraj jer ja mislim da će to biti nekako čudan ukus ako stavim Pringles. Ova prethodna dva ukusa su bila ekstra, a vidjet ćemo sad Pringles, mada nekako ukusane Pringles, ali kad bi pomešao sa bananom, ne znam kako bi to ispalo. Nikad nisam mešao Pringles sa bananom. Evo, prvi put mi je ozbiljno. Tako da, 3, 2, 1, sad. Bukvalno ja skoro pa ni ne osjećam Pringles kad jedem bananu sa Pringlesem. Mada malo osjećam da je slana banana. Logično, pošto sam stavio Pringles na bananu, tako da osjećam, poješem ovaj ostatak banane malo. Ovu koru od banane ćemo baciti, tako da ja se sad spremam za školu i ja sad odmah idem brzinski da odjavim ovaj video, da ga samo malo izeditujem i da stavim thumbnail na video i da, kako se zove, da ga objavim, logično, da ga uploadujem. Idemo. To je to, sve najbolje i sve najljepše želim, danas je baš lijepi sunčan dan. Uživajte svaki dan, da lepo provedete ovo jutro, lepo provedete ovaj dan i da lepo provedete ovaj večer, ovu noć. Tako da, posljednji zalogaj i banane. To je to. Banana je zdrava, znači ona je puna vitamina, proteina, minerala. Tu ima ova etiketa koja se zove Chiquita. Vidite? Ne znam da li dobro vidite, vidite. Tako da, ljudi moji, to je to. Ovo ću da bacim kasnije, kad završim video. Tako da, stavio sam ovo sve na ovaj papirni tanjirić. Tako da, to je to. A mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!